U organizaciji Kulturnog centra opštine Lučan i Guča u Guči je održan jesenji maskembal. Program je priređen u okviru oktobarskih svečanosti i Dana Kulturnog centra, a u susret petom sećanju na prvi Dragačevski sabor trubača koje će biti obeleženo u subotu 14. oktobra. Na maskembalu su učestvovali mališani iz vrtića, školci i učenici nekoliko dragačevskih škola. Za najlepšu masku nadmetalo se 55 kandidata. Veselo i zabavno i šareno bilo danas na platovu ispred Kulturnog centra Lučani u Guči. Maske sa bojama jeseni su dominirale, a bilo i drugih nijansi koje su plenile pogled. Za laskavo priznanje takmičili su se mališani iz predškolske ustanove Naša radost i osnovnih škola iz Guče, Goračića, Kotra, Ževiče. Pred početak prezentacije malo uzbuđenje, a velika očekivanja. Julijana Saničane. Julijana, koliko imaš godina? 6. I u što si se ti to maskirala? U čarobnicu. Čarobnicu? Mnogo si lepa, imaš na sebi nekih plodova, jel tako, jesenji. Ko ti je pomagao? Mama. Jel to dugo trajalo, jel bilo naporno, jel bila komplikovana maska? Jeste. Mihajlo Luković. Koja škola? Osnovna škola, Kotraža. Mihajlo, u što si se ti to maskirao, baš imaš neku originalnu masku? U jesenje kralja. Jesenje kralja? Koliko su trajale pripreme, ko ti je pomagao? Pomagala mi je tetka Mirjana Vujičić, pripreme su trajale jedan dan. Jedan dan, i tu imaš od kukuruza, jel tako, neke stvari, mnogo ti je lepo. I očekuješ li da pobediš? Pa, ne znam. Jel bi voleo? Da. Zovem se Jana Bojević iz osnovne škole Kotraža. I u što si se ti, Jano, maskirala? U jesenju princezu. Kako je to izgledalo, ko ti je pomagao, koliko su tekle pripreme? Pa oko 2-3 dana i roditelji su mi pomagali. Uložili su mnogo truda deca i njihovi roditelji u kreiranje maski i svaka zaslužuje priznanje. Osim pojedinačnih, bilo je i grupnih maski, kao što su Indijanci i kauboji. Svi kostimi su beskrajno maštoviti. Zove se Dimitrije Miljić, dolazim iz škole, osnovne škole Kotraža. U što si se ti, Dimitrije, maskirao? Kundevu. Jao, što ti je lep kostim. Ko ti je pomagao? Mama i baba. I šta ste radili? Šili ste, jel tako? Materijal ste morali da nađete? Pomogla nam je jedna žena, zove se Dana. Zovem se Elena Vujčić, iz osnovne škole Kotraže. Odlično, reci mi, u što si se ti maskirala? U suncokret. Je li bilo teško, je li ti neko pomagao? Mama i neka komšinica. I kako su tvoje očekivanja? Da li ćeš pobediti? Da li je jaka konkurencija? Volela bih da pobedim i da moje drugarice i drugari isto sa mnom pobede. Vanja Dukanac. U što si se ti maskirala? U jeseni cvet. I mnogo si i ti lepa. Ko ti je pomagao? Jeste morali da skupljate cveće? Je li to bilo zahtevno? Da, grožđe smo skupljali, kukuruz i jabuke. Ko ti je pomagao? Mama i sestra. Velika konkurencija priznao je i predsjednik komisije za ocjenu najlepše maske. Ipak, kazao je, to je najlepši događaj, najlepši dan, maske i autori. I njemu je, kaže, i pored poverenog odgovornog zadatka, ostalo samo da uživa. Jednostavno sam sebi namenio ulogu danas posmatrač. Da jednostavno budem u publici. Nisu tako želeli. Hteli su neki autoritet. Ja ne znam baš da sam ja taj pravi izazov za ovaj zadatak, ali svejedno pokušat ću da odgovorim na sve te zahteve i verujte, i ja sam iznenađen. Preko 50 autora se prijavilo, nastupit će danas, tako da će žir imati stvarno jedan veliki, težak i ozbiljan zadatak. Nadam se da će ova deca shvatiti jednu stvar. Mali su oni, a želimo da im poručimo da u životu oni i njihovo okruženje maske nose samo ovakvim prilikama, a sve drugo ne treba im. Ni maska, neka ih život nauči nekim drugim lepim stvarima. Zato smo mi tu, zato smo sa ovakvim zadacima i naravno neka nas posluži sve kao i ovo vreme danas. Povod za jesenji maskembal je Dan kulturnog centra Lučani u Guči, ali i sećanje na dan kada je održan prvi Dragačevski sabor trubača daleke 1961. godine, datum koji Dragačevci ne zaboravljaju. Oba događaja deo su oktobarskih svečanosti koje su započele u ponedeljak 9. oktobra. 14. oktobar, svima poznat datum, davne 61. godine, prvi sabor trubača. To su se takmičili četiri domaća
lokalna orkestra. Vidite, kulturni centar je uzeo taj dan. I važan događaj kao datum obeležavanja, naravno, svojih aktivnosti. A koga drugog da pozovemo? A kome drugome da ovo podarim? Kome ovo da sve priredimo, ako ne njima, u ovoj mladosti? Naravno da nam je to najvažnija i najveća želja. Da ostanu ovde i da ih bude, naravno, što više. Centralni događaj posvećen Prvom saboru trubača biće održan u subotu 14. oktobra kada posetioce očekuje bogat program. Nastupit će brojni pevači, folklorne grupe, trubači, sve pod motom "Sviraj trubo, svirala zadugo, za veselje i ni za šta drugo."